Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Nju su odmah zatvorili. Njoj su zabranili da se mi vidimo sljedeći vikend. Ja sam uspostavio kontakt, sve. Mama je zatvori, a ja se dosjetim da odem u zgradu pored, popinjem se skroz gore na terasu i samo da je vidim ona riba, balkon, ja joj zviznem, ono, znaš, samo da zna da sam tu, da sam njen, da je volim i da sam spreman za tu ljubav, da letim visoko i do 9000 metara, tako da javljam moju pesmu. I oni su odmah kao, znaš, ime i prezime, a ja sam imam kapu na glavi. Ja kažem Željko Samardžić. I dve žene Siriki iz ambasade počnu da plaču. Rekao, zašto plačete? Kaže, nismo mi bez veze dolazili na vaše koncerte. I Tom Jones je dolazio da ima koncert u Beogradu i kad je vidio nekog tamo tipa sedog, who is this man? Со брадата беше или не? Ne, sa bradom. Не, добро. I ovaj mu govori, to je jedan naš popularan pevač u Srbiji, tako. Pa kao voleo bi da ga upoznam. A ovaj je tip znao da je Tom Jones pevač moje mladosti. I kreću prvi autogram. Ja u šoku, a drago, milo mi, je li to moguće, neverovatno. Pa da se slikam, pa hoću, pa sve mi drago. I odem kući, stanem pred ogledalom i kažem, Bože dragi, šta su to u meni našle? Ja to Marini ispričam. И викаш, шта су то у I мене tako нашли? nastane grlica. Da. Ај. Jednostavno, bilo je sve kasno. Ona je to zapustila jako. Da je to ranije ona vodila računa o sebi, ona bi još dan danas živjela. Ali mislim da je nju najviše u grob odnela smrt njenog sina, Miloša. Ona je patila zbog toga i ona je čekala kad će otići.